Malo mi je jedan, jedan život s tobom. Velečasni! Šta je? Trubačica? Ovo je jako komplicirano. Ne znam kako da počnem. Bože, ja predajem se tebi, u tvoje ruke dajem život svoj. Tvoje čistoj ljubavi dušu svoju prepuštam. Ti si put i istina. I tako smo počeli. Kažu, kad ga imaš, ko da ga nemaš, toliko su tanki. Ovo su za one koji imaju penis veći od 25 centimetara. Izašao je. Ja prestajem to raditi. Zašto? Pojavile su se nuspojave. Uzimaš li Vesnu za svoju suprugu? Jesam. Dva sata su se tako susretali. Tri naša kondoma potrošili. A najčudnije je to što jedan vodi HDZ, a drugi SDP. Pomogimo se. Eto, vidite da nije sve tako crno.